i prijatelji. Nalazim se u centru Sokobanje, u jednom prelepom kafiću. Zaista je ovde fenomenalno. Hladovina. Evo pijem kapućino. Naravno, neko ko je sa mnom pije pivo. Ovde je zaista fantastično. Lepa hladovina. I uživam u prekrasnoj i prelepoj Sokobanji. Dragi prijatelji, treba koristiti svaki trenutak za opuštanje, za odmor. Verujte da živo tako brzo prohuji, da jednostavno kad se okrenete, vi ste jedna starica. Sve vas jako volim i ljubim, vaša kuhinja. Brankina kuhinja i još ponešto. Ljubim ja vas sve.